Može, može. Kako kome, pop? Ajde, majstore. Jel ti ono bila poslednja cena? 1000 evra i nimaka. Ja sam profesionalac. Čovek plaća struju, ja plaćam struju, on plaća struju, svi plaćaju struju. Ma šta mi se deraš, bre, to izlazi napolje, te više nisam videla ovde. Ja samo radim svoj posao. Koliko ti treba vremena da skupiš novac? 3 meseca, 3 nedelje i 3 dana. Stoje, baba. Friz. Dođi da vidiš. To ti je sad moderno baš. Evo, ove će da ti valjda valjaju. Sad ne znam da li je baš tvoj stil, mislim, ali... Pa nije bre to za mene, nego za moju unuku. Kažu da si luda i da si veštica. Veštice ne postoje. Velika si, znaš to. Ali jesi luda. Velika sam i to znam. S druge strane, dobro upućen udarac u špic brade dovodi do onog doma. Si uradila bre to, Stojanka? Veštice jedna, ubila si mi muža! Nije ovo divlji zapad. Mada podivljali jesmo. Ja sam se bre rodila istog dana kad i Paul McCartney, ali samo 6 godina kasnije. Na seri? Molim? Ovaj, super baš. Promatraš svijet.